sve najbolje. Ena, da li je istina da snimaš duet s Jalom? Ako jeste, da li će uskoro izaći Najbolja si? Ja ne znam ko je to iskreno. Tako. U planu imate i duet sa Milicom Pavlović, da li sam dobro upućen? Da, dogovarao, čuo sam se sa njom, dogovarao.